Dobrodošli na 9. čas ovog našeg online solfeđa. Ovo će ujedno biti i pretposlednji čas ove školske godine. Dakle, viđemo se još danas i na poslednjem času sledeće nedelje. Pa da počnemo, kao što ste već i navikli, radit ćemo jedan ritmički, jedan melodijski primer i danas ćemo još dodati jedan melodijski diktat. Evo, za početak da malo razdrmamo glas, ide jedan ritmički primer. Kao što vidite, bas ključ je u pitanju, takt je 3/4, dakle ritam marša. Danas ćemo da preskočimo kucanje, nego ćemo recimo da pokušamo da obradimo ovaj primer kao da ste, na primer, na ispitu ili na smotri parlata. Dakle, vi dobijete neki list sa primerom koji vidite prvi put, niste se pripremili, i šta vi radite za onih 5 do 10 minuta koliko imate da se pripremite da pročitate taj primer. Rekli smo, prvo gledamo koji je takt, onda bacimo pogled na notni tekst da vidimo čega sve ima u tom primeru. Bez čitanja nota, dakle, samo bacimo pogled čisto da se upoznamo sa primjerom. Šta možemo da primetimo? Evo, na početku imamo malo punktiranu, pa šesnestine, pa u trećem taktu imamo šesnestinsku pauzu, imamo neke note staccato, mala punktirana, u pretposlednjem taktu prvog reda imamo veliku sinkopu na dva otkucaja, odnosno sinkopu na dva otkucaja, pa onda u poslednjem taktu prvog reda imamo do jedno do druge dve male sinkope na jedan otkucaj. U drugom redu, vidite, ovaj prvi takt drugog reda je malo prošaran osminskim pauzama, znači negde ide pauza pa osmina, a negde ide osmina pa pauza, tu da se ne zbunimo. Triola, punktirana na dva otkucaja, opet šesnestinska pauza umesto druge šesnestine. I više manje, to je bilo to što se pojavljivalo. Evo, ovde u pretposlednjem taktu imate jedno do druge punktirano na jedinici brojanja i obrnuto punktirano na jedinici brojanja. Ovako, kad se upoznamo sa vežbom, onda nije loše ako ste primetili neki deo koji bi eventualno mogao da bude malo, odnosno jeste malo komplikovaniji od drugih, da provežbate samo taj deo. Evo, na primer, ajde da počnemo od, recimo, ovog trećeg takta prvog reda. Prvo, uvek treba da nam bude jasno, da sebi objasnimo šta ritmički dođe na prvi otkucaj, šta na drugi, šta na treći, u ovom slučaju imamo tri otkuce, ali tako. Dakle, na prvi otkucaj dođu četiri šesnestine, na drugi otkucaj dođe šesnestinska pauza i tri šesnestine, dakle, kao da imamo četiri, a fali nam prva, i na treća dođu dve osmine. Onda treba da nam bude jasno pre svega kako to zvuči na neutralnom slogu, odnosno na ta-ta-ta. U slučaju da nismo sigurni za pauzu, uvijek možemo za vreme pauze da govorimo S. Pa evo, ja ću da probam ovaj treći takt prvog reda na ta-ta-ta sa S za vreme pauze. Znači, prva, druga, treća. Ta-ta-ta-ta, S-ta-ta-ta-ta, ta. Ta-ta-ta-ta, S-ta-ta-ta-ta, ta. Pa sa S u sebi. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta, ta. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta. Dakle, jasno nam je kako to ritmički zvuči, onda možemo da pročitamo i notni tekst. Kad god imate neke kraće ritmičke vrednosti, kao što su u ovom slučaju šesnestine, onda ne razmišljamo notu po notu, nego razmišljamo u grupama note. Dakle, pokušavamo da vidimo da li postoji neka pravilnost kako su te note poređene. U ovom slučaju, jasno je da je to lestvično kretanje, što je i najjednostavnija varijanta, tako? Dakle, uglavnom je lestvično kretanje, na kraju imamo tercu, idemo treći takt, prvi red, čitamo notama i vrtimo ga malo u krug, znači ne samo jednom, nego ga ponovimo 2 do 3 puta. Prva, druga, treća. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, mi. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, mi. Zašto je bitno da ga ponavljamo? Da, mi ga u tom trenutku praktično naučimo na pamet i sad mi ćemo naravno njega da zaboravimo, ali kada budemo krenuli vežbu od početka do kraja i dođemo do tog
uslovno rečeno, problematičnog mesta, nama će i nekog tamo iz neke fioke u glavi da se povrati ta zvučna slika i onda će nam biti, taj takt nam neće predstavljati problem. Onda da vidimo, evo ovde recimo, pretposlednji i poslednji takt, imate u pretposlednjem taktu prvog reda imate sinkopu na dva otkucaja, a u poslednjem taktu imate sinkopu na jedan otkucaj. Sećate se još u prvom razredu dok smo radili sinkopu, da smo govorili reč sinkopa, sinkopa. Tako da, ako niste sigurni, probate sa tom rečju na dva i na jedan. Dakle, pretposlednji takt prvog reda bi bio sinkopare, sinkopare. A poslednji takt prvog reda bi bio duplo kraća, znači izgovaram sinkopa na jedan otkucaj. Sinkopa, sinkopa mi, sinkopa, sinkopa mi. E, sad probamo to na ta-ta-ta, dakle, pretposlednji i poslednji takt prvog reda. Prva, druga, treća. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Pa još jednom. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Probamo notni tekst. Opet kažem, gledamo grupe nota. Da li vidimo neku pravilnost? 90% slučajeva notni tekst ide u lestvičnom i tercnom kretanju. Skokovi su povremeni, dakle ovde imamo pre svega lestvično kretanje, znači postupno kretanje, lestvično naniže i ovde imamo malo promenu smera, ali note su sve jedno do druge. Čitamo notni tekst, pretposlednji i poslednji takt prvog reda, prva, druga, treća, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re. Sol, fa, sol, fa, mi, re, mi. Kao što vidite, ovi akcenti su stavljeni na srednju notu, odnosno na najdužu notu u sinkopi, i to i jeste pravilo, tako se i akcentuje, tako da je možda ovo naglašavanje ovako i previše, ali prirodni akcenat u sinkopi pada na najdužu notu. Ovde sam rekao da ne bi trebalo da nas buni, pošto je slična, ako se ne udubimo, možemo da izvedemo i na prva i na druga i na treće isto, međutim nije isto nego se menja, a plus su i ove note staccato, znači obratite pažnju gde su pauze, možete jednom da probate sa pauzama, prvi takt, drugi red, sa pauzama na ta ta ta, prva, druga, treća, esta, esta, ta, es, esta, esta, ta, es, odnosno sa pauzom u sebi, ta, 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 i pročitamo note, bas ključ, prva, druga, prvi takt, drugi red, la, re, pa, la, re, pa, dobro, triola, isto treba se podsjetiti, evo imamo triolu, drugi takt, drugi red, na ta, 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 prva, druga, treća, ta, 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 triola, ta, ta, ta. Dobro, ne moramo baš sve note da pročitamo, to ćemo kasnije. I ovde, ajde da kažemo ovaj treći takt, imate tu nezgodnu pauzu umesto druge šesnestine. To se zapravo, kad imate pauzu iza note, kao da je ova ispred nje u stvari staccato. Znači, ali možete da probate i na S za vreme pauze. Ajde probamo sa S za vreme pauze. Znači, idemo, čitamo treći takt drugog reda na ta ta ta. Sa S za vreme pauze. Prva, druga, treća. Ta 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 ta, es ta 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 ta. Ta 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 ta, es ta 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 ta. Odnosno S u sebi. Ta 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 ta, ta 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 ta. Znači samo ovu notu iza koje ide pauza zapravo izvedete kao da je staccato. Znači ta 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 ta, ta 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 ta. I evo možemo i ovaj pretposlednji takt drugog reda, zato što imamo punktiranu i obrnuto punktiranu jednu pored druge, pa se pomera akcenat, može da vas izbaci malo iz ritma. Probamo na ta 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 ovaj, možemo i odmah notama, nije težak notni tekst, pretposlednji takt drugog reda. Prva notama, druga, treća, do, mi, fa, mi, do, mi, fa, mi, eto. Šta smo sad uradili? Isprobali smo neka mesta koja su nam se učinila malo komplikovanijim od ostalih i to onda znači da kada krenemo vežbu
od početka do kraja, da ćemo obezbediti taj tok koji je neophodan, da, dakle da se ne zaustavljamo i da se ne vraćamo unazad, naročito pogled da ne vraćamo unazad, s obzirom da kod bilo kakvog čitanja teksta, notnog teksta, pogled treba da ide unapred, znači uvijek da se spremamo za ono što nam sledi. Nikako unazad, nikako da se vraćamo, čak i ako napravite neku greškicu ili omašku, uvek treba da idete, da nastavite dalje. Time smo obezbedili da kad naletimo na ta mesta da se ne uplašimo ili da se da ne budemo u nekom grču, nego smo ih već navežbali i tako se na tim mestima nećemo spoticati, da tako kažem, nego ćemo da obezbedimo taj tok, da nam vežba ide lepo od početka do kraja, znači da obezbedili smo neku sigurnost. I hajde da pročitamo celu vežbu parlato od početka do kraja. Ovde gore imate andante srednji tempo, ali imate i metronomsku oznaku, četvrtina jednako 52, što znači da je malo duža od sekunde. Ali mi možemo i malo, ajde, uzet ćemo otprilike neki tempo, malo brži od ovog koji su dali. Prva, druga, treća. Sol, mi, fa, sol, la, sol, fa. Re, si, sol, fa, mi. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do. Mi, fa, mi, fa. Pogled u napred. Sol, fa, mi, re, mala. Sol, fa, mi, re, mi. Pazi na pauze. La, re, pa. Mi, re, do, si, la, si, do, re, do. Mi, fa, sol, mi, fa, mi, re, do, re. Do, mi, fa, mi. Fa, mi, re, do, re, do, si. Eto. Naravno, sve ovo što sam ja objašnjavao, za to vam ne treba toliko vremena, tako da vi celu ovu priču koju smo pričali za ovu ritmičku vežbu, kada bi bili na smotri ili na ispitu, vi imate dovoljno, iako vam se čini da nemate, vi praktično, ako krenete odmah od početka, da ne znate šta vas čeka u vežbi, pa kreneš da vežbaš od početka, pa se sapleteš na trećem taktu, pa se vratiš opet na početak, to je gubljenje vremena. Vi na ovaj način, kada izanalizirate vežbu, zapravo štedite, odnosno maksimalno iskorišćavate vreme koje vam je dato da savladate vežbu. Dakle, ima vremena da se prorade neki delovi vežbe i tek na kraju pročitaš jednu vežbu od početka do kraja, to je sasvim dovoljno, kao vežba. Dobro, toliko o parlatu za danas. E, sad ovde imamo jedan melodijski primer. Šta smo rekli kod gledanja melodijskog primera? Prvo moramo da znamo, apsolutno moramo da znamo koji je tonalitet i ako postoji neka modulacija, da vidimo u koji tonalitet ide ta vežba. Znači, mora, tonalni plan vežbe mora da nam bude jasan kako bismo znali kako da se postavimo, odnosno u kom tonalitetu da razmišljamo. Prvo gledamo predznak, je li tako? Ili predznake, u ovom slučaju imamo fis, to je relativno jednostavno, sećamo se, ajde da ponovimo, ako je dur, rekli smo durovi sa povisilicama, poslednja povisilica je vođica. S obzirom da je ovo i prva i poslednja, dakle fis je vođica u G, to može biti G dur ili njegov paralelni mol koji se nalazi dva tona naniže ili mala terca naniže, a to je E mol, tako? I onda šta smo rekli, gledamo prvu frazu i gledamo da li se pojavljuje vođica iz tog mola. Znači, mi smo sad u dilemi da li je G dur ili E mol. Evo, pogledajte početak vežbe. Kreće trozvukom si, sol, mi. To je naniže trozvuk mi, sol, si. Dakle, trozvukom prvog stupnja E mola. A već u drugoj frazi imamo dis, tu vođicu iz E mola. Dakle, početak vežbe nam govori da je u pitanju E mola, ne G dur. Znači, početni tonalitet nam je E mol. E sad, s obzirom da vi često, i mislim što je i ispravno, gledate i poslednju notu, s obzirom da se vežbe u 99% slučajeva završavaju prvim stupnjem, onda bi nam bilo logično da zaključimo da je ova cela vežba u E molu. Međutim, šta se događa? Mi imamo tu vođicu dis iz harmonskog E mola u prvom redu, ništa se bitno ne dešava ni na početku drugog reda, međutim, od sredine drugog reda počinje se stalno pojavljuju neke povisilice. E sad,
to mogu biti skretnice ili prolaznice, međutim, ako vi konstantno imate promenjene tonove, to znači da se promenila, da se promenio tonalitet u kome je vežba. Evo, pogledajte, evo ovde se pojavljuje gis, pa opet gis, pa opet gis, dakle, i u trećem redu imamo gis, dakle, možemo da kažemo da je gis konstanta od trenutka kad se pojavi. Dakle, imamo gis, pa imamo cis, evo ga cis, pa evo ga cis pred kraj, pa imamo dis i imamo fis iz predznaka. Kad saberemo sve te povisilice, dakle fis, cis, gis i dis, odjednom smo u nekom tonalitetu koji ima četiri predznaka, fis, cis, gis i dis, a posljednja nota nam je e. S obzirom da se durovi, kao što smo rekli, posljednja povisilica je vođica, fis, cis, gis, dis, dis je vođica u e, dakle mi ovde imamo mutaciju iz e mola u istoimeni e dur. E sad, ajde prvo malo da se raspevamo u e molu, odnosno u početnom tonalitetu. La je kamerton, la, iz la idemo u si, ceo stepen naviše, kao neka lestvica naviše, a lestvica, na primjer, a dur ili a mol, la, si, ceo stepen naviše. La, si, i sad spustiš si, sol, mi, molski trozum. Si, sol, mi, si, re, mi, odozdo, si, re, mi, dole si, si, sol, fa, mi, treći, drugi, prvi, sol, fa, mi. Idemo, na primjer, jedan harmonski e-mol po tri tona od svakog tona. Prva, druga, treća, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, vođica, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, smo, re, la, sol, fa, sol, u harmonskom, treća na četiri, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, si, re, do, mi, re, fa, mi, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. I kadenca, prva, druga, treća, mi, sol, si, mi, do, la, si, re, fa, mi. Probamo neke motive iz ove melodijske vežbe. Znači idemo prvo skok u peti gore. Mi je dole, si je gore. Mi, mi, si je gore. Si. Sad spustiš si, sol, mi, trozu. Si, sol, mi. Još jedno mi, sol, si, sol, mi. Mi, sol, si, sol, mi. Pa gore u do, šesti stupanj molski. Do. Si, la, sol, fa, mi. Si, la, sol, fa, mi. Još jednom do gore. Si, la, sol, fa, mi. Si, la, sol, fa, mi. Onda je zanimljiv moment, ovaj pretposlednji takt prvog reda. Imate, evo ovde, pokazat ću kursorom, si, re, fa, la, to je četvorozvuk na petom stupnju, odnosno dominantni septakord e mola. Idemo mi, mi, dole si, si, i sad dominantni si, re, fa, la, sol, fa, mi. Si, re, fa, la, sol, gore do, do, si, la, sol, fa, mi, si, la, sol, fa, mi, si je gore, si, dole, re, vođica, re, vodi, u, mi, mi, dakle, to nam je emo. E, sada od ovog trenutka kada piše ovde mezzo forte, u drugom redu, rekli smo, tad počinju se pojavljuju cis, dis i gis, fis, cis, gis, dis, e, dur. Dakle, odavde kreću pogled ove terce, e, dura. Znači, mi vežbu do ovog mi ovde otpevamo najnormalnije u e-molu i od tog mi krećemo da razmišljamo u duru. Prvi i osnovna razlika između istoimenog dura i mola je taj treći stupanj. On je u duru u odnosu na mol povišen. Ili, ako hoćete obrnuto, u molu u odnosu na dur je snižen. Dakle, u ovom slučaju to je ton sol. U duru je visoki sol, odnosno durski, durska terca, a u molu je nisko sol. I sad idemo mi, mi, dole si, si, sol, fa, mi, mol. Sol, fa, mi. E sad idemo
Mi, si, dole, si, sol, fa, mi, dur, kao žuta kućica. Sol, sol, fa, fa, mi. Dakle, zapamtite taj treći stupanj kao sol, sol, fa, fa, mi. Sol, sol, fa, fa, mi. I mol je sol, fa, mi. Jesam li ti jelo me govori? Ukrančevo. Mi, si, sol, fa, mi, mi, si. Sol, fa, mi. Dakle, odavde, takođe, uvek je zgodno iskoristiti neko naše predznanje koje smo stekli tokom ovih 5 godina školovanja muzičkog, da tako, da kada prepoznamo nešto, da probamo da se setimo kako to zvuči, da smo to pevali 100 puta. Naprimer, pogledajte, ovaj deo kada pređe u dur, imate dve uzastopne terce, mi, sol, fa, la. Pošto smo mi, kad god se raspevavamo, pevamo terce u tonalitetu, tu možete da se setite pa kao da izvučete, što bi se reklo iz memorije, ovaj, te terce koje ste 100 puta pevali na času durske terce. Znači, kreneš od mi i onda kreneš durske terce. Već u ovom taktu, ako dobro otpevate gis, vi ste se već tu naštimovali na E dur, i onda praktično zaboravljate ovaj molski deo i kao da je počela vežba u E duru, završite do kraja dursku vežbu. Što se tiče ritma, na par mesta imamo ove punktirane figure u šest osmina, evo ovde, Sicilijana, Sicilijana i na kraju drugog reda Sicilijana, inače ostalo su sve najosnovnije ritmičke grupe iz šest osmina. Hajde da probamo da otpevamo mi ovaj primer, da čujem jedno mi, mi, gore si, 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 sol, mi, mol, si, sol, mi, idemo, polako. Prva i druga, gore peti. Si, sol, mi, si, do, si, la. Šesti gore, do, si, la, sol, fa, mi, re, vođica. Pa sad dominantni septakor. Si, re, fa, la, si, la, fa, la, sol, sol, fa, mi, fa, gore u peti, si, mi, prvi. Sad ide dur. Sol, fa, la, sol, la, si, do, visoki šesti, si, sol, mi, re, mi, fa, drugi stupanj, pa sa treći durski, sol, peti, si, mi, vođica, re, mi, fa, si, do, do, re, mi, fa, mi. Dakle, primetili ste recimo jako ono što duru daje boju, tu dursku svetlu, to je taj treći stupanj, visoki, znači umolo je mi, si, pa tužno, sol, fa, mi, a u duru je mi, si, pa svetlo, sol, fa, mi, kao da se smete, sol, fa, mi, i taj šesti, umolo je tužni šesti, niski šesti, znači mi, mi, gore šesti, si, la, sol, fa, mi, si, la, sol, fa, mi, a u duru je visoki šesti, do je iznad si, mi, mi, si je gore, si, mi, mi, do je iznad si, do, pa si, la, sol, fa, mi, dur, si, la, sol, fa, mi. Evo, možemo još jednom da otpravimo primer. Prva, trozu, prvo stupnja, si, sol, peti, si, do, si, la, šesti, do, si, la, sol, fa, mi, re. Dominanti, si, re, fa, la, si, la, fa, la, sol, lestvica, si, la, sol, fa, peti, si, mi, dur. Mi, sol, fa, la, sol, la, si, do, si, sol, mi, re, mi, fa. Sol, si, mi, re, mi, fa, si, do, do, re, mi, fa, mi. I sad smo naštimovani na dur, e dur, možemo da ponovimo jednu kadencu e dura. Mi, sol, si, mi, do, la, si, re, fa, mi. I sada možete da zaustavite video, da uzmete
svesku, olovku i gumicu i sada ćemo uraditi jedan diktat u E-duru, dakle u završnom tonalitetu ove naše melodijske vežbe. Tako da ja ću vas sačekati. E! Nadam se da smo uzeli svesku, notnu, olovku i gumicu. I sada prva stvar kod diktata jeste da, rekli smo da je u E-duru, dakle pišete violinski ključ i četiri povisilice E-dura, fis, cis, gis i dis. Znači, violinski ključ, fis, cis, gis i dis. Podelite dva reda na po četiri takta, dakle, diktat ima osam taktova. Dva reda na po četiri takta. Jako je bitno kod diktata da vam taktovi budu jedan ispod drugog, znači da bude sve pravilno, jer tako imate bolji pregled notnog teksta. Dakle, uzmete jedan red, podelite ta otprilike na pola, pa onda te polovine još na pola i tako ćete dobiti četiri takta, a u drugi red samo prepišete te taktice. Dakle, napisali smo violinski ključ, napisali smo predznake E, dura, fis, cis, gis i dis i podelili smo dva reda na po četiri takta, odnosno ukupno osam taktova. Da se podsjetimo malo E, dura, mi je dole, mi, si je gore, si, mi je dole, mi, to je iznad si, visoki šesti, do, si, si, pa naviše lestvično, si, do, re, mi, si, do, re, mi, četvrti dole, la, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, opet la gore, la, sol, sol, dole vođica, re, re, mo, di, u, mi, do, opet gore, šesti, do, iznad si, do, si, si, dole vođica, re, re, fa, iznad mi, fa, mi, mi. Ajde da poslušamo diktat da utvrdimo o kom taktu je reč. Dakle, slušamo pažljivo, ovo je puls. Slušamo, pre svega, pre nego što odredimo koji je takt, rekli smo da su osnovne vrste valcer i marš. Valcer je najčešće na dva i to je takt šest osmina, je li tako? A marš dve četvrtine, tri četvrtine i četiri četvrtine. S tim što su četiri četvrtine i dve četvrtine praktično vrlo slični, odnosno ja kažem isti, jer je četiri četvrtine kao dva puta dve četvrtine. I tu slušamo dužinu fraze da bi videli da li je četiri ili dve četvrtine. Dakle, ako čujete da nije šest osmina, onda probate da taktirate na dva ili na tri, da vidite da li je parni ili neparni marš. A šest osmina, verujem da ćete odmah prepoznati ako je šest osmina, kažemo. Praktično razmišljate da li je dve četvrtine, tri četvrtine ili šest osmina. Slušam. Dakle, definitivno nije valcer, nema taj plesni karakter valcera, poletni, znači 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, to bi bilo... Nego je marš, samo da vidimo da li na 2 ili na 3. Dakle, u pitanju je tri četvrtine. Pišemo violinski ključ, fis, cis, gis, dis. Osam taktova ima diktat i u tri četvrtine je. Ako je ovo mi, mi, kojim stupnjem, odnosno kojim tonom počinje naš diktat? Si, si. Dakle, u pitanju je peti stupanj. Diktat počinje petim stupnjem, si, H1. Si, sol, mi, do, si, sol, mi. Idemo, sviram prvi dvotakt.
prva, druga, treća. Dakle, obratite pažnju kako ide melodija od tog petog stupnja. Šta je to? I kako počinje i kako se završava ovaj dvot. Znači, sviram još jednom prva dva takta. Prva, druga, treća. Vi naravno ovo možete da vraćate koliko god puta želite, mada ne bi, nije baš poželjno da ga vraćate 100 puta. E, sad slušamo spoj između prvog dvotakta i drugog dvotakta. Naročito obratite pažnju na prvu notu drugog dvotakta. I još jedna stvar, prvo pišemo tačkice, notne visine, a tek onda da li su to četvrtine, osmine i tako dalje. Znači, prvo probajte da uhvatite melodiju. Spajam prvi dvotakt i drugi dvotakt, ceo prvi red sviram. Prva, druga, treća. Još jednom drugi dvotakt. Prva, druga, treća. Spajam drugi dvotakt i treći dvotakt. Prva, druga, treća. Dakle, šta je ovo? Početak trećeg dvotakta. Terce, tako. Krećemo od... Fa, drugi stupanj fa je iznad mi, fa, prva nota fa, slušamo treći dvotak. Prva, druga, treća. Ko je to ritam na početku trećeg dvotakta? Ta, ta, ta. Dakle, imamo punktiranu na dva, četvrtinu s tačkom i osminu. Još jedan treći dvotakt. Prva, druga, treća. Pazite pažnju kojim tonom se završava. To je taj šesti stupanj do. Do je iznad si sol mi do. I sviram, spajam sa krajem diktata, poslednje dva takta. Odnosno sviram ceo drugi red. Prva, druga, treća. Još jednom ovaj poslednji dvotakt. Znači petim stupnjem si, sol, mi. Počinje petim stupnjem si. Idemo, slušamo poslednji dvotakt. Prva, obratite pažnju u koji ton skače dole. Prva, druga, treća. I sviram ceo diktat. Ceo diktat, kome je lakše može i da vraća toj celokupni diktat bez stajanja na dvotakte. Prva, druga, to ćemo petim si, treća. Još jednom ću odsvirati malo za nijansu sporije. Prva, druga, treća.
To je bilo sve za današnji čas. Za domaći zadatak imate da zapišete ovaj diktat u e-duru koji smo radili danas, da fotografišete vašu svesku sa zapisanim diktatom i da to pošaljete vašim nastavnicima solfeđa. Hvala na pažnji i vidimo se još sledeće nedelje na poslednjem času za ovu školsku godinu. Prijatno, sve najbolje.